Evo, naš studio televizije Ljig, po našem pozivu, došao je Bojan Kojić, direktor osnovne škole. Pretpostavljate, dragi gledalci, koje će biti pitanje. Kada će naši osnovci krenuti ponovo u školu? Dobar dan. Osnovna škola, kao i srednja škola ovde i vrtić, nisu radili od četvrtka prošlog, znači četvrtak, petak i cela ova sedmica, znači ukupno 7 radnih dana škole u Ljigu i vrtić nisu radili zbog svega što se dešavalo onih dana kada su velike poplave bile, a posle zbog nedostatka tehničke vode. Jer uslovi za održavanje nastave i za boravak dece u bilo kojoj od ovih ustanova su bili neodgovarajući i nikako ne bi trebalo da se dovede u pitanje, ajde da kažem, bezbednost i zdravlje učenika i svih zaposlenih koji se u školama i vrtićima nalaze tih dana. Znači, dobra vest je da je voda konačno krenula, znači, zahvaljujući velikom i radu i zalaganju ljudi koji su se, da tako kažem, borili sa tim da obezbede ovaj, da nam ta voda konačno stigne, ali ja sam se konsultovao i sa kriznim štabom, sa rukovodstvom opštine, sa sanitarnom inspekcijom, sa školskom upravom i sa vrtićem i srednjom školom, šta raditi, da li po svaku cenu kretati sutra, znači u petak, i došli smo do zaključka da ipak bi trebalo da primenimo određene mere koje nam budu naložene od strane sanitarne inspekcije, da se ispere sve ono što jeli, 7 dana je zagađeno, tako da kažem, da pripremimo i prostorije i sve drugo kako bi krenuli normalnu školu, da se ne bi desila neka zaraza o kojoj svi sad naveliko pričaju, jer je vrlo moguće u ovakvim situacijama to da se desi. Znači, polazak u osnovnu, u srednju školu, u vrtić, bit će u ponedeljak, to je 26. maj, i nadam se da ćemo tad startovati kao da se ništa nije desilo u prethodnih ovih 7 dana. A kako ćete rešiti problem, pošto voda koja nam dolazi iz Ba je tehnička, znači vrlo lako može se desi da i u ponedeljak bude neispravna za piće, kako ćete to rešiti u školi? Mi očekujemo da, znači već smo pripremljeni na to da voda koja dolazi vodovodom, znači na česmama, neće biti voda koja je za piće. Znači, sigurno neće biti ispravna, bez obzira šta budu rekli one ustanove, organi koji su zaduženi za to. Mi smo se snabdeli vodom za piće ovih dana kada su ove silne donacije i došle ovde, znači za sve učenike škola. Ja sad pričam u ime i srednje škole, jer upoznat sam ove kakva je situacija tamo i vrtića, znači i svih izdvojenih odeljenja. Znači, učenici će dobijati vodu koja je flaširana, koja je za piće, a koristit ćemo tehničku vodu sa vodovoda, znači samo u one svrhe koje smemo. Znači, obavestit ćemo učenike već po dolasku u školu da tu vodu ne koriste za ni za piće, ni za održavanje lične higijene, pranje ruku. Znači, imamo sredstva koja smo dobili od Crvenog krsta, to su za dezinfekciju ruku. Kuhinja će raditi normalno. Naravno, kažem, konsultovat ćemo se kako i na koji način ćemo organizovati sve to. Znači, da se samo ne bi desilo da se pokrene neka vrsta zaraze, onda smo svi zajedno u problemu. Znači, kažem, voda je obezbeđena na teren u izdvojene odeljenja. Ja sam već organizovao i učitelji su u većinu sela odvezli već flaše sa vodom koju će deca koristiti. Mi imamo dovoljno te količine ovde u školi i na taj način mislim da ćemo rešiti pitanje pre svega zdravlja učenika, znači da se koristi samo voda koja je dozvoljena. Kažem još jednom, znači sastavit ćemo obaveštenje za sve učenike kako postupati u situaciji kao što je ova sad kada se krene u ponedeljak.
Evo, pomenuli ste izdvojeno odeljenje, da vas pitam, pošto znamo da u osnovnoj školi nije bilo većih problema, kakva je situacija sa izdvojenim odeljenjem? Da li je ova poplava napravila neki problem bilo kom odeljenju? Pa, u odnosu na sve ovo što se dešavalo u okolini, široj, da tako kažem, da ne pominjem Krupanj, Obrenovac i tako dalje, mi smo relativno sa objektima prošli, da kažem, dobro. Znači, imali smo najčešće prokišnjavanja u objektima našim, u školama, po izdvojenim odeljenjima, tako i ovde u matičnoj školi, s tim da to je, da kažem, praktično u ovoj situaciji beznačajna stvar. Mi ćemo to sanirati sopstvenim sredstvima, prijavit ćemo ono što bude spadalo u što bude moglo da se osigura. Znači, ja sam već juče bio u osiguravajućem društvu da se konsultujem, da oni pošalju nekog svog, da se proceni šta je od tih šteta koje su eventualno i nastale, šta je predviđeno da se osigura. Znači, nećemo ići po svaku cenu sad da nešto tamo pravimo, da naduvavamo sve to. Znači, nema govora o tome. Kažem, objekti su toliko sređeni kao što je i bilo pre. Znači, najveći problem je bila bezbednost učenika. Znači, oni prethodnih dana nisu odlazili pre svega u izdvojene odeljenja, jer su putevi i mesta kojima oni prolaze nebezbedni, od klizišta, od one vode, od blata i tako dalje. Tako da smo objedinili, znači, izostanak iz škole i u izdvojenim odeljenjima, što možda nije moralo s neke strane. Tamo su najčešće izdvojene odeljenje obezbeđena vodom sa nekih lokalnih vodovoda, gde je i imalo dovoljno količine vode i koja je pre svega i ispravna, ali mi nismo sad razdvajali, ako se ne ide u školu u matičnoj ovde zgradi, nismo to činili ni u izdvojenim odeljenjima. Što se tiče matične škole ovde, imali smo ne baš i malo prokišnjavanje, više je zahvatilo one prostorije koje nisu učionice, znači samo kancelarije i fiskulturnu salu, tako da to ćemo gledati ako budemo uspeli, kada se budemo obraćali nekom, da pokušamo da saniramo, kažem, sopstvenim nekim sredstvima ovde od opštine, a pošto je projekat prepokrivanja škole započet, nažalost, pre ovoga svega što se desilo, nadam se da će se to i nastaviti tokom leta, jer su nas kontaktirali ljudi iz Ministarstva prosvete, tražili dokumentaciju da dostavimo potrebnu za izvođenje radova, i nadam se da će to letos da se radi, pored svega ovoga, jer to je neki novac koji je od Evropske investicione banke opredeljen pre svega ovoga i po uveravanju ljudi sa kojima sam se ja čuo, ne utiče ova kriza sada što se kod nas dešava na te radove. Tako da, znači, objekti osnovne škole Sava Kerković su u potpunosti spremni i nisu oštećeni sad ovom poplavom. Znači, od ponedeljka startuje se normalno. Još jedno pitanje u vezi toga. Kako je sa lokalnim putevima? Znamo da je bilo problema sa putem u Kozelju, sa putem u Bau, sa putem u Paležnici. Učenici će u izdvojene odeljenja sigurno moći da odu nesmetano, znači bez problema. Mi ćemo eventualne probleme imati sa dovoženjem učenika iz izdvojenih odeljenja na engleski jezik ovde u Ljig. Ukoliko iz nekog sela ne budu mogli da dođu, sigurno nećemo sad praviti ne znam kakav problem, naćemo način da to nadoknadimo, a ne po svaku cenu. Sigurno nećemo terati učenike da dođu ukoliko, na primjer, iz BA ne mogu na engleski jezik da dođu. To je, znači, problem koji ćemo mi rešiti na neki način, ili odlaskom nastavnika ili nekom organizacijom kasnije da se nadoknadi sve to. Što se tiče nadoknade izgubljenih časova sada, znači, nije to ni malo, 7 dana, da kažemo, u najgore vreme, kad je već kraj nastavne godine, kada se sumiraju rezultati, svode, ocene, najviše su pogođeni, na primjer, učenici 8. razreda, koji 30. maja se raspuštaju.
da bi im ostalo dovoljno vremena da se spreme za završni ispit. Sada se to sve pomera i mislim da ni ministarstvo još nije izdalo ili prosledilo način kako ćemo to sve organizovati. Jedino sam čuo da se neće odlagati završni ispit. Mala matura. Ima, beogradske gimnazije su pokrenulo inicijativu za odustajanjem od završnog ispita. Da kažem, završni ispit ni prošle godine nije uziman u obzir kada, kada se vršio upis učenika u srednje škole. Nije na meni da ja to nešto procenjujem, da li je bolje bez ili sa bodovima sa završnog ispita po naše učenike. Stvarno, to ne može niko od nas da kaže. Postupat ćemo onako kako bude nalagano iz ministarstva, jer kažem, na sreću mi nismo ovde toliko pogođeni svim ovim koliko su možda neke druge sredine, jer mi smo juče imali čak i jednu vrstu obaveze da prijavimo koliki su kapaciteti naše škole ovde za eventualni prijem učenika iz drugih škola koje ne mogu da organizuju nastavu ni posle ovog saniranja ovih posledica, tako da ja sad ne mogu da pričam da li će se tu eventualno neko drugi zateći ili da se odvija nastava za neke druge učenike. Na nekom drugom je to da i odredi, mi smo spremni da prihvatimo i da pritrčimo, tako da kažem, u pomoć onima kojima je u ovom trenutku potrebnija. Tako da, znači, ćemo sigurno se dogovoriti ovde na lokalu i uz konsultaciju sa školskom upravom kako ćemo nadoknaditi sve ovo što smo izgubili. Da li će to biti sažimanje gradiva kao što je bilo ranijih godina ili će se ići na to da produžimo školsku godinu jednu sedmicu, znači 7 dana je u pitanju za sad. To ćemo rešiti, mislim da neće biti problem ni u jednom ni u drugom slučaju toliki. Važno je da smo ovo nekako pregrmeli, da se sad polako vraćamo u normalu, da privedemo školsku godinu kraju onako kako i trebalo da bude, da je sve bilo normalno. Naravno, mi ćemo obavestiti i ovim putem, znači preko televizije i na druge načine, kako će se kretati dalje sa privođenjem kraju nastavne godine. Znači, da li će biti nadoknade na ovaj ili onaj način, kad će biti i da li će biti pomeran završni ispit, kada će i da li će se održavati mala matura, proslava male mature. Znači, ništa još nismo, jer da vam kažem nešto unapred, pričati, još uvek se ovo nije ni stabilizovalo, mislim da nije ni fair, a i ne bi ni trebalo izletati sa pojedinim informacijama koje su neproverene, pa posle to da menjamo, teže je promeniti nego od početka krenuti onako sigurno. Ono što možemo slobodno reći, to ste vi sigurno videli još bolje, da naša deca su veoma ozbiljno shvatili ovu situaciju, vidim po tome da nije bilo nikakve euforije što se ne ide u školu. S druge strane, vidim da dosta naše dece, mada ja više ne mogu to da razaznam, su mlade, 14, 15 godine, 16, da li su u 7. 8. razredu ili su prvo, drugo razredu gimnazije, vidim da su mnogi pomogli u Crvenom krstu, da su bili aktivni svih ovih dana i da su stvarno, evo sad možemo reći malo šire, i to možemo reći za cijelu Srbiju, prvi put možemo neko da kaže da smo iznenađeni koliko su naši mladi svesni ove situacije. Vidi se po deci da njima uopšte ne ide u prilog nepohađanje škole, naročito u ovom periodu. Svi su bili onako, što kaže, zahuktali na neki način da pri kraju školske godine i poprave neku ocenu i da se to na kraju krajeva sredi tako da posle lagodno odlaze i na letnji raspust i negde na odmor i tako dalje. Ovo je, čini mi se, neka vrsta bržeg sazrevanja dece na ovaj način. Tako se bar pokazuje, jer i oni vide i shvataju da jednostavno situacija nije ni za šalu, niti je nešto što se, preko čega se treba da se pređe tek onako. Znači, pomagali su, ja sam viđao
učenike čak više puta pojedine, kad god je nešto trebalo, kada je stizao voda, istovar, utovar, nečega tamo. Mi smo takođe i naše, naši pomoćni radnici i pomagali su i u Crvenom krstu, ja zaista moram to da, da kažem, i nismo sedeli sad tamo i dosađivali se na neki način. Vide to i deca, mislim da, ovaj način i organizacije da i njima i kod njih budi neku svest i odgovornost i o pomaganju u nevolji. Nažalost, nama se to nešto u poslednje vreme nekako češće dešava i moramo i biti spremni na tako nešto i za ne daj Bože ako se opet neka od tih nepogoda ili nesreća desi, imat ćemo obavezu i u školama da pojačamo na neku vrstu edukacije što se ovakvih stvari tiče, jer ranije to niko nije ni pominjao, nije ni mogućnost da se desi ovako nešto, to se uvek događa nekom drugom tamo negde dalje. Jednostavno, ovo nije bila tema skoro u poslednjih ko zna koliko godina, znači sem negde uz put, ako se pomene nešto vezano za postupanje u situacijama kao što je ovakva sad vanredna situacija. Mislim da ćemo sad u narednom periodu sigurno o tome mnogo više pričati i u školi, znači krenut ćemo sigurno sa edukacijom dece u nekom ranijem uzrastu sa tim da bi lakše i spremnije dočekali eventualno ovako nešto što se u celom svetu dešava, nažalost. S te strane ćemo sigurno uspeti da kažem, podignemo svest učenika, da se uozbilje, da shvate, i mislim da će to uroditi plodom. Iako je, nažalost, način koji dovodi do toga ovakav kakav je bio ovde, znači niko ne bi želeo ponovo ni slično, a kamoli nešto ovako da se desi, ali na kraju krajeva na nekim iskustvima se i uči. Kao što lepo rekoše, to mi se stvarno i svidelo, kad pričaju o donacijama, rekoše najveći donator je narod. Koliko bi samo trebalo dnevnice da se plati kad bi se to plaćalo, zašto sam to rekao? Sa jednom izvestnošću možemo reći, mada to nema nikakve potvrde još uvek, da će sigurno odelenja završno 7. i 8. razred, gimnazija, da ćemo sigurno se nastaviti bar malo družiti neki dan da se pomogne i opštini Ljig da stane na noge. Na koji će to oni način raditi, kako će, ja verujem da će se deca odazvati, neće to sigurno biti prisla, neće niko, ali sigurno ćemo imati tako nešto i tokom leta. Mi ćemo ljudima iz opštine i na kraju krajeva trenutno kriznom štabu i ovde sa svima sa kojima sarađujemo ponuditi pomoć koju smo sposobni i koju možemo mi zajedno sa učenicima da uradimo posle ovoga svega. Mi ne možemo nešto sad odraditi što nije u našoj moći, ali će sigurno ostati mnogo toga što bi mogli i učenici starijih razreda, čak i mlađi, da odrade, da se potrudimo da ovo vratimo u bar u stanje kakvo je bilo pre poplave, a s neke strane, ako bude moglo, negde i da se u odnosu na pređašnje popravi stanje, jer znači i da vezano za otpatke i đubre i za sve drugo što je nekako neku sliku o našem mestu ružilo, da pokušamo sad da posle ovako nečega što nas je zadesilo, ako možemo da napravimo lepšu atmosferu i situaciju ovde kod nas, da bar uživamo kad vidimo kako može da bude, a kako možemo mi sami da nešto uradimo. Mislim da će to da ima odjeka i kod dece i da će sigurno imati kreativnosti da to izguraju i oni zajedno sa nastavnicima, a i mi ćemo zajedno, bar takva ideja, sa lokalnom samoupravom to da sprovedemo. Evo, na kraju, dozvolit ću sam sebi da postavim jedno pitanje koje nije baš strogo vezano za školu. Siguran sam, ako bude neka dobrovoljna akcija što se tiče
da se naš kraj vrati ono staro stanje i da bude lepši, da će tu biti Bojan, bit ćemo zajedno, jer znam da Bojan maltene svaki dan šetao našim krajem, da smo često bili zajedno i pričali i sigurno tako nešto verujem da će mnogi ljudi vrlo rado prihvatiti da obnovimo naš kej, naš ponos i diku koju smo stvarno voleli. Pa naravno da ćemo potrčati i da će svako od nas neki svoj doprinos koji bude mogao da pruži dati tom keju, jer nešto gde smo uživali u poslednjih, sad ne znam tačno koliko godina, nije to odavno, onaj krug, i ona staza se nije nešto, čini mi se, koristila pre više, pre 10 godina, nego u poslednjih par godina intenzivno neko šetalište i sad smo odjednom ostali bez toga, što je jedna od lepših stvari ovde kod nas u Ljigu koju imamo. Pokretat ćemo inicijativu, ja se nadam da će ove krupne stvari uspeti i opština i neko ko bude donirao, znači krupne stvari da odrade oni, a mi posle da se, ako možemo, potrudimo da napravimo uslove i na šetalištu i na onoj, kako kažu, stazi zdravlja i na keju, da uživamo ponovo. Neće se ovo, bar se nadam, dešavati često ili možda nikad, tako da sigurno ćemo to pokušati da vratimo u stanje ono kako je bilo. I bez toga ja ne znam ni kako bi Ljig funkcionisao, jer to je mesto gde se svi mi opustimo i gde misli negdje odvedemo u sasvim drugom smeru u odnosu na ovo što nam se svakodnevno dešava, od stresa, od svega. I to je nešto što znači svima, čak i onima koji ne idu svakodnevno. Lepo je vidjeti grupe kada prolaze tuda i eto, nadam se da će to brzo biti sanirano. Ne mogu da kažem kad, niti imam ja ideju kako će to da se uradi, ali kako smo sad jurcali i trčali i pomagali, nadam se da ćemo i u tom slučaju sigurno se udružiti, izbiti redove da to izguramo do kraja, jer na pola puta ne treba ni stajati. Naša deca, sad možemo slobodno kažemo, najviše će nam pomoći da sad sve ovo što je ostalo do kraja, da prionu na učenje, da završe ovu školsku godinu što bolje. E, kad sve to završe, kad oni te obaveze završe, onda ćemo sigurno imati vremena da se dogovorimo, sigurno će i lokalne vlasti imati neku ideju, a verovatno će i neka ideja proisteći od nas, običnih ljudi, pa ćemo sigurno o tome moći nešto više reći. Ali za sada mislim da je deci najvažnije da... Znači, još jednom da kažem, znači od ponedeljka se kreće u školu u redovnom terminu, prepodnevna, popodnevna smena i na način kao što je bilo i pre poplave. Znači, 7 dana smo izgubili, tako da kažem, nadoknadit ćemo sigurno na način koji je primeren uzrastu učenika i njihovim potrebama. Sad, na kraju školske godine, o tome će biti obaveštavano i učenici i nastavnici, i to je nešto najvažnije što nas sad ovih dana čeka. Sve ostalo, ideje i poslovi koji nas očekuju sad u narednim danima, bit će sigurno i objavljene i negde iznete, i pozivam i sam da se uključe i oni koji na kraju krajeva i nisu bili ovde. Mi imamo dosta nastavnika koji nisu iz Ljiga, koji su svakodnevno zvali, i da se interesuju i da dođu i da pomognu. Većina njih i nije, ja nisam ni želeo sada pozivam, dolaze tu ljudi iz svojih mjesta, kada oni isto to imaju i negde u svom okruženju, ali sad kada se to bude sve vratilo u normalu što se škole tiče, nadam se da ćemo praviti takve akcije koje će biti i onako, kako kažem, i edukativne za druge, a i moći će da se od toga iskoristi, prilično toga. Puno hvala, skoro. Molim.